Чула сам да сте први пат у Пироту, па какви сме мотиви после ваше промоција? Ја сам први пат у Пироту, од града ништо не сам видел, али сам видел луѓе, а луѓе се увек важни од града. Prema tome, večera se bilo meni fenomenalno, zaista nisam očekivao ovakvu posetu, nisam očekivao ovakav razgovor sa ljudima, divni su ljudi, vrlo smo se lepo učinili, se družili i sad onako imam želju da ponovo dođem s vama. Ovo iskreno vam govorim, znači bez nikakve ograde i bađe rasta. Kakvi su utisci sa sajma? Ja ću tek sada obiđem sajam, ja sam vrlo, došao sam bukvalno 10 minuta pre promocije, ništa nisam vidio i sad ću idem da napravim jedan krug da vidim, ali mi je vrlo drago što postoje neka ovakva manifestacija, gde se neguje knjiga, čuva knjiga, gde se ljudi razmenjuju priče, emocije, gde se priča o knjigama, to je jako važno i za Pirot, i za čitavu Srbiju, i za sve nas. Hvala vam puno. I za kraj, koju biste knjigu vašu preporučili mladima? Mladima... To su neki tineđeri, na primjer, ova knjiga Tajne dedinog kofera. Tajne dedinog kofera se zove, to je jedan roman za decu, za neke uzrasta od nekih 9 do 13-14 godina. Volio bih da je to knjiga učitelja.